na prvo pitanje ne mogu dati odgovor. Mislim da bi trebalo pitati nekog drugog. Svakako. Odgovor je da. Ma ne. Zašto ne rade malo više? Kad ćemo već jednom imati normalnu muzičku scenu u Subotici? Koliko para toliko muzike? Zadržao bi taj treš tamo na Paliću. Da se pruži šansa mladima. Međutim, bahati su. Zašto gomil? Stvarno ne znam zašto. Pa se imati ujavanju. Kuda ide muzika? Hol vannak a jaszibarai zenészek? Subotička muzička škola. Na nekom drugom i sretnijem mestu. Kuda vodi vodovod? Odgovor na to pitanje je veoma jednostavan. Nema. Evo, sad Tu postoji jedan dugometražni lokalni art geto. Pa, uzevši u obzir da Kada će se završiti ovaj film?